jeftu jesu lovi, jaki to pošteno, ali brale, oni su pičke u duši. Slabi. Šta bre, pa kad bi došao jedan sibirski tigar ovde, pobacao bih iz ma. Oh, pitanje. Neću, Mamina sam i tatina. Kupujemo stara drva, stari banjevi, staro, polomljeno, pocepano kamenje, kosturi, hrskavice. Mamina i tatina. Sve što vam smeta, sve što vas ometa, dragi građani, pokretni otpad iz Paraćina na licu mesta isplaćuje. Pa ništa mi je jedino da prodam ovu dijabalu i stupinu glavu. Ne zadevaj se, Gepo. Neka, neka, ja sam naviko da me zajebavaju. Ćuti bre, tu ponabijem ti ga, majke. Ej, jefto, jefto, provali enoga Boki 13, jevod. De, bre. Enoga familija, pazi ga. Opet se usrao, majke, moram ja tu pičku, mat. Pa jedini usran, to si ti. Puši bre, kurac bre, Boki bre, jebem te u brkove, te jebem. Jebem te u br... Što barem nisi oprao taj čmar, nabijem ti ga, majke. Tupi, čekaj, jefto, da li moguće da se toliko usrao? Slab je. Hej, ne, ja kad idem ovako ladna govna, meni se toliko prijede nešto, aj bre, idemo da udarimo po jedan pileći batakija. Može. Ekstra, bate, idemo da kidišemo, da uvatimo po jedan pileći bataki, da ga razjebemo, razumeš? Gepo, ogledaj kako žestoko ovo cveće. Jo, tupo ne, tupi ga više nego, ajde po mene, ko će da jedeš nešto, danas. Provali ovog izžigljalog familije ti. Ovaj možda vidi do pasuljanske livade garant. Pogledaj ga kakav je. Ja mora se popnem na... Ej, daj da se popnem stvarno na nešto da izvidim okolinu je. Pa evo ti popni se na ovaj nadvožnjak, evo to. Uuu, ekstra, odavde mogu da vidim kao Rita iz Moćni Rangeri, pa i sad. Op, eno ih. Na 2 sata od nas, pileći bataci koliko ti kurac hoće. Pazi, stvarno 2 komada je. Taman jednog imamo iza zamrzivač. Ja ne vidim ništa. Zrno? Vidi koliko dziljav mamu je. A duša? Pa, on jeste duša, ali da li je duša? Pa, to je pitanje. Ej, dosta više zajebancije, ajde da kidišemo ako ćete. Čekaj, Gepo, sam da vidim da mi se vidi kuća odavde. Vidi se moj kurac, odavde. Tupo, ajde polazi, da ti ga ne nabijemo ne majke. Kidišemo u formaciji 4-4-2. Nemoj neko da zajebe nešto slučajno. Ma opušteno bre, meni ne treba 2 puta pričaš, jevi. Držite sad shift. Idemo polako. Polako. A! Alo bre! Šta ti je bre? Gaziš mi rep, čorčo. Imaš sreću. Nisam da nas obuko pačke. Zrno? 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 Pogledaj kako leđa ovom bataku jevot. Džabe, bajo, slabi on za nas. Ne brini, Gepo, ja Jefto. Sam tu. Jefto, dođi čas ovamo. Slušaj, ja kidišem prvi, ti kidišeš iza mene i čuvaš mi leđa. A od koga ti čuvam leđa? A nema veze, žestoko da mi čuvaš leđa. Aha. Zrno? Dobre, sve ću se poprlim ovde. Tupo, bataci su na drugu stranu. Dobro ću se okrenem ja, nije problem. Eto ga, u dometu su nam. Kad bi oni znali kako će sada ga najebu, brale, ti! Zrno. Jefto, zagrej čukljeve, sad ili nikad. Kidiši! Sabijaj! Andere, oliva! Woo! To volim da sprintam, više nego lepa da jedem. Što spori bre ovi neštu piču? Čekaj bre, čekaj da su ovi spori, ili sam ja brz, šta je ovo? Leo, stavi Ziljevog za zamrzivač. Dobro, njega ćemo za zamrzivač, sudup ćemo novog drugog. Dođi, odi, biri. Gde bežiš be budalo? Jefto, vrati ga za noge, tu mu jaja najslabija, kata karika, to. Jevaj tupa bre. Evo bre, idem, sam da preskočim ovo delo. Op, eto ga. Zrno! Oje, ben ti familiju, sad ću to šurige, daj ga pomidjeti malo meni, daj ga malo meni, dobre, daj ga malo meni. Ne, mene bre, tu po konju. Hladni kolač ti je, ben. Ne može ovako, Gepo, obari ga na kant, obari ga na kant. Dobre. Dobro, obori smo ga, volim te, Jefto. Pusti mi sad da ga zaždrljim. Koliko sam jak, jebote. Oprem, brale, ovo ti je poslednji dan da se ogrejalo sunce, oprem. Ladno sam zagrizao ljusku, ima unutra jaje, jevo. Ne, ve, ej, Gepo, pazi bre. Šta pali bre, ono se smijaš, izuzdara u stenu je. E, ali ipak ću da primenim taktiku ležeći policajac, pa i sad.
Gepo, uvati mu špansku. Ma kako kurac špansku dajim poseljački za 20 grajnje? Jefto, pogledaj koliko mu ostalo health. A šta mu ostalo još? 20 health. E, sad ne oni toliko. Neka mu je lak crni želudac. Dunjo moja zbela, moje sunce milo, nisi smela drugo... Gepo, eno ga makaki. Makaki kurac, makaki, jedi tune, jedi govna. Neka, meni majka vekla da do nas postim. Nemo tvoje majke ni go kurac, vele. A za ono što si me nagazio, tek ću da ti jebem familiju. Još me boli repijevat. Ne, nije to opasno jebdo. Če prođe za jedno, 5-6 godine, šta? Slab je. Nego ovo meso, mnogo dobro, familija mi je, znači svaka ti čast. Ne, pa kako nije dobro? Evo, malo mi se čini da je sirova, a? Oh, jeste ono sirovo, ali da li je sirovo? To je veliko pitanje. Oh, familija mi, znaš šta bi sad trebali da radimo? Trebali bi da odemo malo do Mijatovaca. To ne bi bilo loše. Ma ko je bre Mijatovac, idem ja da... Metallica spavam. Pazi Gepo, možda ima krpelji. Na kakvi krpelji bre radim ovde, celan za vas, dosta je grela. Ja, tupice, moj pametni. Mano. A nemoj bo jefto više da me zoveš tako. A što bre, tupice? Popunim ti vupice. Majke, ti ga nabijem. Ovo da ga izdrkam. To be, izjebao sam ga, to!